Posle 20 godina duge profesionalne karijere, pisanja muzike, tekstova i aranžmana, i to nekih od najvećih hitova pop i narodne muzike, kompozitor Marko Nikolić izdao je svoj novi album, Dođi da te volim. Publici u Zagrebu i Beogradu predstavio je 10 novih, ljubavnih, romantičnih pesama. A kakve su prve reakcije i kakvi su njegovi utisci i koja je pesma njemu za srce prirasla, to upravo otkriva Marko Nikolić, on je moj gost. Dobar dan, dobrodošao. Dobar dan, drago. I evo, ajmo prvo od ovog Zagreba, pa i Beograda. Kakvi su utisci? Fenomenalni. Kao što ste već rekli, imali smo promociju u Beogradu i u Zagrebu. Juče smo došli iz Zagreba, ja sam još uvijek pod utiscima. Bilo je jako lepo i emotivno. Te dve promocije su bile zatvorenog tipa. Znači, bili su samo pozvani kolege, prijatelji, saradnici, naravno mediji. A što si se odlučio na... Pa, eto, to su naši prvi neki javni nastupi sa bendom. Jer za 20 godina siguran sam da ima i nekih poklonika tvojih dela koji si radio ranije, koji bi možda hteli da budu. Svakako su planirani nastupi, odnosno koncerti naredne godine, tako da su sad hteli ovih par promocija da budu zatvorenog tipa, što se neće desiti u Sarajevu, u Skoplju, gde predstoje naredne promocije, bit će otvorenog tipa, tako da će moći doći. I izdvojila se na predstavljanju novog albuma pesma Čaroban dan. Tako je. Što? Što baš ta? Ona onako... I je li ti ta, kad sam rekao malo pre, koja ti je omiljena, koja je našla put do tvog srca, je li ti to omiljena? Pa ta pesma je onako malo bržeg ritma i onako ulazi u ovo jako brzo, rekao bi da je ono radio friendly, lako se sluša, je vesela, je pozitivna. A sad da izvojim neku meni najdržu pesmu, zaista ne mogu jer su mi sve jako drage. Svaka ima neku svoju posebnu priču iza koje stojim ja. Većinu pesama sam napisao sam, tako da... Da, ali tu su i Marina Tucaković i Saša Milošević Mare, Bilja Spasić, Nada Bučević. Tako je. Sve jaka imena, ne? Sve jaka imena, tako je, da. E, dobro, i, okej, ti si pisao brojnih hitova. Ajde da kažem, šta je tvoje delo tih brojnih hitova koje si napisao i za druge, i u pop, i u narodnoj muzici? Pa, dugo se ja bavim već komponovanjem. Mislim da bi sad, ako bi izdvajao neke, napisao sam dosta pesma za Draganu Mirković. Jedna od dražih mi je Bagre, recimo. Onda sam napisao, imam duet sa Dejanom Matićem, dva druga. Moj Maji sam napisao nekoliko pesama, tako da ne mogu da izdvojim neku posebnu pesmu koja je ovako mi je najdraža. Ali, kažem, zadnjih par godina se bavim uglavnom pisanjem pesama za sebe. Dobro. I ovaj album je rezultat toga. Da. E, dobro. I koliko ti je vremena trebalo da sazri to da kažeš, e, okej, sad ću ja malo sebi da se posvetim i malo da uradim nešto za sebe? Pa da vam kažem, 2022. Mi smo dogovorili na ti, nemoj sad ja tebi ti, ti meni vi. Okej, oprosti, drago, da ti kažem, ovako. Kad sam izdao album Dođi da te volim, 2022. sa kojom sam nastupio, sa pesmom s kojom sam nastupio na pesmi za Euroviziju, album nije bio u planu uopšte. Tako da, krenuo sam sa tim nekim singlovima, single 2, 3, i onda se toliko nakupilo lepih pesama da, evo, rekli smo, vreme je da se to objedini u neki album. I eto, to je rezultat. Šta je lakše ili šta je teže? Raditi za nekog ili raditi za sebe? Ja sam dosta samokritičan, lepo. Da, raditi za sebe, svakako. Teže je to. Da. To je teže. Da. Dobro. E, ali, okej, iz tog perioda, ranijeg, jel, pre nego što si odlučio da radiš za sebe, koje su ti uspomene, koje su ti sećanja, prvo sad kad te pitam? Šta si tada imao kao najveće dileme, kao najveće izazove, najveće možda strahove, a šta imaš sada kada radiš sve za sebe? Sada definitivno nemam strahove, duboko verujem u ovo što radim i stojim iza toga. A recimo ranije, pa dobro, falilo mi je to iskustvo i životno i uopšte i kao autora, kao muzičara. Neka budu dileme da sam se priklanio, pošto sam... Od malih nogu sam na bini, imam iskustva i dečjih festivala sa sestrom. Duo Marmaja, nastupali smo širom Jugoslavije, tako da imam i to neko iskustvo i onda kasnije i kroz školovanje. Diplomirao sam u Gracu na jazz akademiji, jazz i solo pevanje, znači poznam i tu vrstu muzike. Tako da, ajde recimo kad sam pisao, u principu nisam imao nikakvih strahova, ali sam se negde kao priklanio nekim trendovima i tražio to što će se slušati, a danas to nije slučaj. Danas sam stvarno uradio album, ono... Pesme su na albumu one koje se meni sviđaju, one koje su moj senzibilitet, tako da... Ali imaš malo da kažeš sebi, okej, ja ovo volim, ovo je dobro, ovo je kvalitetno, ali ovo je sad trend.
Pa daj da ubacim i ovo. Na umu nemam, definitivno nemam. Nisi pravio kompromis te vrste? Ne, uopšte, zaista. Zaista. Znaš šta, ja bih ti sad rekao ovako, za nekog koji ima 20 godina iskustva, je li ti to pametno? Jeste, svakako. Svakako, jer recimo da, ja sam, izdao sam jedan album 2007. godine. Meni je u redu da uradiš kvalitetno i ono što, za što ti smatraš na osnovu tog tvog bogatog iskustva i obrazovanja, to je to. Ali ne može se malo sad danas bez nečega što je trend. Pa ne, pazite, dobra muzika je uvek u trendu. Ti sad mene razuveri, ja sam samo voditelj. Ne, ja ću da vam kažem nešto. Znači, dobra muzika je uvek u trendu. Dobro. Kvalitetna pop muzika pre svega uvek ima svoju ciljnu grupu i ljude koji to rado slušaju. Čak smatram da je u manjini trenutno i da su ljudi željni dobrog pop kvalitetnog zvuka. Eto, neka bude to. Da, ja ću ti reći sa ove moje tačke, željni smo muzike koja se peva i muzike s rečima. Jer ovo danas što ide za većinu dobar deo, ne znam ni šta se peva, ni kako se peva, niti razumem šta se peva. Ja razumem da postoji ciljna grupa koja sluša tu muziku, ali mi nije fokus na njima. Ok. Tako da... E, ako se ne vjeram, 4 puta učešće na izboru za pesmu Eurovizije. Tako je, 4 puta kao autor, 1 put kao solista i čak 2 puta na Euroviziji kao prateći vokal. Da, hoće biti 5. Nikad se ne zna, što da ne. Sad je fokus na album. Ali sad je konkurs, ako se ne varam, za predaju pesama. Ovu godinu ćemo pauzirati sigurno, tako da ove godine neće se prijavljivati na konkurs, ali što da ne, možda naredne godine. E, dobro, imam još 2 pitanja za ovaj naš razgovor. Prvo, ali nemoj samo mi kažeš, svi su mi dragi, znači neće ti niko zamerati slobodno. Kad si malo pre nabrajao pesme za koga si radio, Draganu, Dejana, Matića, Maju, ko je najbolji interpretator onoga što si ti uradio? Dragana Mirković, definitivno. I pesma omiljena, a da nije tvoja? A da nije moja. U, ima ih puno. Neku drugu izvođača. Ajme, volim jako puno pesma. Volim Zdravka Čolića, volim Željka Joksimovića, Sergeja Četkovića. Volim zaista puno pesma, ne mogu da izvojim jedan. Hvala Bogu, pa ih imamo što da volim. Tako je. Ja ti želim puno sreće. Hvala ti puno, draga. I hvala ti na ovom gostovanju. Hvala tebi, hvala puno.